Humoristički šou Borisa Bizetića. Ozbiljne i sve ostale pozivamo da se šale, od Boga je data šala, ona nas je održala. Zaposleni, otpušteni, nemoj da ste namršteni, kršteni, nekršteni, venčani i razvedeni. Stara izreka nam kaže, smeh terapija pomaže. Smeh izleči što lek neće, sam si kovač svoje sreće. Najbolje je za čoveka da sam sebi nađe leka. Svi bi da se razvesele, radost s nekim da podele. Svako živo biće traži da mu muku smeh ublaži. Baki, hoćeš da popiješ nešto? Ako mi veruješ, sine, dovde mi je. Sad sam bio kod Ćore, pa smo pili za dušu njegove tašte. Tašta umrla? Pa ti si je lečio, sine. Kako si je lečio, tako i završio. I kako je bilo? Gde kako je bilo? Na sahrani, mora da je bilo tužno. Bilo upišavanje! Kako, upišavanje, a sahrani? Ma ne, pa kako nije bilo? Sine, taman, ovi spustili sanduk dole, kad Ćora vadi sa koja kesicu, onaj vršak onako otkine i poče zaprašuje preko sanduka jednom rukom, pa onda izvodi drugu kesicu iz džepa, pa opet... Onako posipa onaj prašak, ovi grobari već ortaci, znaš, zima im ladno, onako drhte im lopate u ruci, ovo ono. Kaže, e, ortak, mislim, si završio da mi obavimo do kraja. Kaže, jesam, sad je gotovo. I Ćorina žena sine pita, onako biše suze, kaže, Ćoro, pa jebote, pa šta radiš, to neki novi ritual, ovako, neki novi trend, šta je sa to? Ćora kaže, to je, ženo, mislim, da je crna zemlja lakše svari, soda bikarbona. Prsković, imate možda cigaretu jednu? Kako ne, evo mi ustima. Ustima? A za mene? He, ne bi imao više ništa. Kako ne biste imali cigaretu za mene, brate? Ne imam, evo ovo mi je i to po pola. Pa koliko vi popušite dnevno, čoveče? Pa shodno tome koliko takvih koji ne kupuju cigare sretnem usput na ulici, toliko ja onda mi šta mi ostane. Ja te, cicio jedna. Ja? Prokletniče, vi meni ličite 100% od glave do pete na ciciju. Ja nisam cicio, a ne. Kako? To je zamena teza, ja sam samo štedljiv čovjek. Kako štedljiv čovjek? Evo ovako, na primjer, ja mom dedi, kad god ne čita novine ili ne gleda u televiziju, obavezno skinem naočare s glave i stavim nekredanac da se ne troše. Da, nisam cicio. Pada mi bre tijela, bata pufna, de mi dade veći broj, jedno. Ima jedan pevač, stalno se fali, kako njega obožavlju ženski rodovi. Ma svi! I on kaže, mene žene jure od prepodne. Pretpostavljam da je to peto mesto na moju top listu. Beki Bekić. Dođi majko. Sedite kod mene da ti pričam šta mi rade žene. Klackalica, klac, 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 šišaju me na lonac. Uredan sam, tim se dičim iz profila, strašno ličim. Na majku sam lepo san, musav, drljav, učeban. I uopšte insan pasa, ja sam opak, da sam. Mene žene jure po prepodne i lopate, a i ribe zgodne, pa me majka iza leđa krije, kad zatreba zbog mene se bije, kad zatreba zbog mene se bije. Pa me majka iza leđa krije, kad zatreba zbog mene se bije. Vrata škripe, škrip, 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 lep sam i kad imam grip. I bolesno kad me spaze, odma oće da me maze. Mene žene jure od prepodne i lopi.
pate, a i ribe zgodne, pa me majka iz leđa krije, kad zatreba, zbog mene se bije, kad zatreba, zbog mene se bije. Mene, mene, jure od prepodne, i lopate, a i ribe zgodne, pa me majka iza leđa krije, kad zatreba, zbog mene se bije, kad zatreba, zbog mene se bije. Pa me majka iza leđa krije, kad zatreba, zbog mene se bije, kad zatreba, zbog mene se bije. Sad se ne... Ne znam koji je kabel je. Evo ga ove. E, taj. Ti ga provuci odatle. Da, da. E! Še? Šta radiš to? Sprejam kablo, večeras džokejšem ovdje. Šta radiš? Radim kao di džokej, menjam puzu iz jugodiska. Ko džokej radiš? Pa da. Pa čekaj, di ti je konj? Nego, kaži, šta hoćeš, beriš da sam uposlesan? Baki, imamo veliki problem na gradilištu. Na mom gradilištu? Sad čekaj, mladi, lazi odmah. Jo, joj, pa šta mi radite, ljudi? Pa ti radiš ovdje kao džokej ili ideš tim na gradilište? Gdje si ti, bre, čovjek? Sine, to je moj novi biznis, ja sam građevinski preduzimač, jebote, od skoro. Ti ne znaš da su... Idi, idi sa njim, ja ću da ovo radim, ajde, ajde. Pa te keva i Bože, uložili posljednju lovu da ja postane konačno čovjek, a ti sad ovdje... Šta, nemate pivo tamo, šta? Ma, popili smo pivo još prekjučer. Ali ova naša dvospratnica. Što je gradimo na vilinim vodama. Da? Je gotovo? Gotova. Ali se srušila kompletna samo što smo je završili. Što će da kažeš da se kuća srušila? Srušila se kompletna. Jeblone jebote, pa sam 100 puta rekao. Nemoj da skidate skele bre, da vadite od kuće dok ne zalepite tapete po sobama. Šta je sad bilo? Šta je bilo sad? Pa nikad sporije i lošije nisam prodavao kola. Ne valja ovo. Šta ne valja? Sporo. Šta je sporo? Ovo je sporo. Pa dobro, sam ti ja jutros u 8 sati dao na probnu vožnju tamo u Bubanj potoku onaj Mercedes, yes. Mečku onaj model Samantha Fox. Yes. Jesi mi za pola sata vratio kola i rekao da su spora. Što yes. su spora bila? Čoveče, vozim... I mahinalno pogledam, kad pored mene potiče konj. Konj protiče? Jest. I sad je sad kao konj brži od kola i konja... Dobro, dobro, ništa, jesam ti u pola 11 u istom tom bubnju od potoka dao da provozeš probno, naravno, bez ikakve kontacije. Najnoviji ovaj Pamela Anderson, ovaj Volvo. Jest. I vratio si i rekao da je taj spor, jer spor. Navodno šta je bilo? Protiče taj isti konj pored mene. Aha, kao brži konj. Jest. Yes. A sad mi vraćaš najnoviji model BMW-a, ovaj iz 92. Jest. I kažeš da je spor? I taj je spor. Kako sad znaš za to? I konj je opet protiče pored mene. Isti konj? Isti konj. Dobro, kako taj konj izgleda, opiši mi ga malo, deder. Konj uzgera, velika, griva, repina, sapi, olike. Visok? Visok. Ili ima sa strane... Dve crne pege i mali pejđer. Pa ima valda. O, pa to je ludak. Znam, to je i daš kakav je kakav. Svi ste čuli za onu basnu di lisica došla po drvo na grane gore. Ko čoperi se garvan. Crn, a u kljun drži parče kačkavalja. I lisica kaže, daj jedan gris, baci malo tog čačkavalja za mene. A taj garvan uzne parče papira iz flomastera da piše jednu... poruku, a ne da, ono, drži u kljun i baci lisice. One uzne, a tamo piše. Ne mogu da otvorim kljun, jer ako otvorim kljun, će mi ispadne čačkavalj tebe u krilo, ja ostajem bez ranu, a mene će da... da zivlju posle brbljiva tica. Šta je tu raravučenije? Prvo, tu uopšte ne bio garvan, nego maskirni patak. To je bio patak dača, koji se maskira u garvana jer je teo da i on se zadesi u neke basne. Jeste, a sad ću čujemo kako to izgleda u pesmu Patak Dača. U betonsku džunglu zvanu New York City živim s moga patka, komšija.
činice slatka. Kad odem zbog biznis i zbog apartmana, ujće da ga pazi preko celeg dana. Kad odem zbog biznis i zbog apartmana, ujće da ga pazi preko celeg dana. Ček, ček, čekate moj patak rađa. Ključe, ključe, ključi ispod opirača. Ključi ispod ponjavice, dođi draga komšinice. Ček, ček, čekate moj patak rađa. Ključe, ključe, ključi ispod opirača. Ključi ispod ponjavice, dođi draga komšinice. Čekat ću te dušo ja oko pola jedan. Komšinicu molim, mladu stuardesu, hamburger mi kupi, sa krofritu kesu. Pa se s liftem popeni na 105. sprat, probudi me lično, ne radi ni sad. Pa se s liftem popeni na 105. sprat, probudi me lično, ne radi ni sad. Ček, ček, čekate moj patak rađa. Ključe, ključe, ključ je ispod otirača. Ključ je ispod ponjavice, dođi draga komšinice. Ček, ček, čekate moj patak rađa. Ključe, ključe, ključ je ispod otirača. Ključ je ispod ponjavice, dođi draga komšinice. Dođi oko pola tri, čekamo te mi. Ček, ček, čekate moj patak rađa. Ključ, ključ, ključ je ispod otirača. Ključ je ispod ponjavice, dođi draga komšinice. Ček. E Čiša mrso jede, reci mi duše ti onako pošteno. Je se sjećaš ti tvog prvog poljubca? E, dete Prskoviću, ja se više ne sjećam ni mog poslednjeg, pa zadnjeg poljubca. Nici, što je bila tam mi? Ne, sine, hoćeš da idemo do bioskopa malo, bacimo oko neki dobar film? E, vodite i mene. Hoćemo, nema frke. Šta mre, šta ste se organizovali tu, bre? Koji film, šta gledamo? Gugu, koji imaš filmova koliko hoćeš, čoče ko blata bre, samo neću i to, znaš kakvi opasni filmovi. Strašni. Pa jesi ti čuo za ovaj novi hit? Dositej X. Dositej X, da, da. A? E, Đulo, uzet ću ti jednu... Subrune mračne sile. Strašni. Jesi moj drugo, jesi ti pripali? Kompletna sine, ova nova svetska kinematografija, mislim, to ti je nula. Nemoj da kenjaš baki me sušat. Ko možeš tako kako da možeš pričaš? Tako da pričaš? Nema emocije. Nema emocije. Mislim, ubijaju se bez razloga. Eh. Pa to su potoci krvi, sine. Pa to se šiklja se po prvim redovima. Pa zašto niko ne sedi u prva dva reda? Da je poprska krvi. Pa ja. Sine, neka je to imalo određenu dramsku estetiku, mislim, ovono bilo postavljeno kao treba, imalo je neku nadgradnju radnju. A zato su najbolji kao ubojci bili. Jesi to ima po 5000 mrtvi odmah? Ma nije, to je imalo draži, jebote. Ja sećam se, bre, kad sam bio klinac, pa jedva sam čekao kao ubojca da gledam. A ko danas snima veste? Niko. Nema. A što si volao kao ubojca, ajde, molim? Sine, tamo se znao neki red, jebote. Znao se red. Imaš i takadam, takadam, imaš i bum bum, imaš i mljac, mljac, sve je redno. Čekaj, sine, sve ja to kapiram, ajde. Dagadam, dagadam, to je ono kao konji, kopite, ovo, ono. Ulozi šarif u grad. To ti kažem, bum bum, obračun kod okej korala i tome slično. Kad ih sređuje. Čekaj, koji ti je sad pa moj mljac, mljac? Šta je to? Pa to je kad ovaj do mene uzme da mljacka semenke, ono. To gore, sine, baci ti ono. Sa sljedeću pesmu pozdravlja moju sestru Vakumirku. A pesta je njoj zina omiljena. 3:10 za Rumu. To je prema onom kaubojskim filmu. Jer bojam kad sam bio mala, kako sam ja volela da sigram kauboj indijanci. Ja sam bila poglavica. Ostalo mi do dana današnjeg da mi idem poglavica, da naređujem i mudrujem. Jeste! U 3:10 za Rumu polazi voz. Idem u gosti kod kumu što radi u doz. U kupeju kluba tvrda, svud prerija, nigde brda. U 3:10 za Rumu polazi voz. Čekaj me mala kod oke korala. Nemo da zadocniš unapred ti fala. Niki nema ovakvog kuma, će ti zavidi cela Ruma. U 3:10 za Rumu polazi voz.
Čekaj me mala kod oke korala. Nemo da zadocniš unapred ti fala. Niki nema ovakvog kuma, že ti zavidi cela ruma. Ide se za rumu polazi voz. Pupi papi, pupi papi, čeči zu, čeči zu. Pupi papi, pupi papi, idem kod kumu u rumu, žurim na voz. Nosim joj krzno, umut ješ izne skroz. I da joj bide ne sve po volji, ću opašem i pištolji. U 30 za rumu polazi voz. Čekaj me mala kod oke korala. I ne moda zadocniš unapred ti fala. Niki nema ovakvog kuma, će ti zavidi cela ruma. U 30 za rumu polazi voz. Čekaj me mala kod oke korala. Nemo da zadocniš unapred ti fala. Niki nema ovakvog kuma, će ti zavidi cela ruma. U 30 za rumu polazi voz. U 3:10 za rumu polazi voz. Čekaj me mala kod oke korala. Nemo da zadocniš unapred ti fala. Niki nema ovakvog kuma, će ti zavidi cela ruma. Čekaj me mala kod oke korala. Nemo da zadocniš unapred ti fala. Niki nema ovakvog kuma, će ti zavidi cela ruma. Koliko je Čuki? Pola pet. Mora da idem. Gde ćeš baki sad kad je najlepše? Sine, moram da Kevi izvedim glavice kupusa iz bureta. Ima reumatične ruke pa ne sme zavlači u neladan rasu. O, baki, kad si ti tako dobar dečko, osjećajno, pa ti se sigurno osjećaš da je meni sutra rođendan. Da, sutra mi rođendan. Pa šta? Kako pa šta, hoćeš da mi kupiš nešto? Šta ti treba? Treba mi minđuše. Vidi kako si lep dečko, pa lep si kod John Travolta kad je bio mlađi. A mene ne smeš da odbijaš, nećeš imati sreće. Ako mi kupiš minđuše, pa bit ćemo srećni i ti ja, bit će nam lepo obome. Dobro, dobro, šta? Valja se. Nemoj da kenješ me, čekaj, ne znam. Minđuše ti treba. Minđuše, da. Daću ti logo sutra da bušiš uši, a kroz godinu dana ću ti kupiti minđuše. Evo, Prckoviću, donosim ti ovo cveće i cvećere, vidiš, nije ga uvila. Super, što nije uvila? Pa telo neke novine, nešto, rekao, bolje ovako, prirodno. Pa bolje, pa da ti kažem, pravo, karanfilu i ne treba zavijanje. I još nešto, još nešto, ovo je posljednji put da ovoj mojoj kupujem cveće. Što, raskidate? Ne, brate, ženim se s njom. Armonikaš, što razlači, kaže, ja imam... golemu armoniku! Violinista! Baca violinu! Uzima violončijelo! I kaže, ja imam golemu violinu zvanu čijelo! I tako dalje. A naš Rajko! Je poznati frulaš! I zbog njega je napisana pesma U našega Rajka golema svirajka! Samo... epikanterija. U ovu pesmu se čuje, doduše ne vidi se, čuvena legenda, Bora Dugić. Frulaš! Našega Rajka, noge kivrljike, a oči mu kao punjene paprike. Našega Rajka, klempave su uši, redovno i mrda kad cigaru puši. Našega Rajka,
golema svirajka, u našega rajka, golema svirajka. Pa ga svaka cura dirka, da joj malo svirka. Pa ga svaka cura dirka, da joj malo svirka. Našega rajka ka na razdelja kosa, da ljubi devojke ne može od nosa. U našega rajka zubi hitarabe, i zbog toga čačku se oske barabe. U našega rajka golema sirajka, u našega rajka golema sirajka. Baga svaka cura dirka, da joj malo svirka. Baga svaka cura dirka, da joj malo svirka. Svirka. Baki, sad ti čovječe vidim kevu. Zalupila vrata od stana, besna ko furija čovječe. Čemu se radi? Bila drama u kući. Kakva drama? Pa, poplava je. Jok bre, nego keva noće sanjala kako je Boža kupio bundu od onog vizona. Ale. I kao ona sebe je vidjela kao ona u bundi, pa se šepuri ispred ogledala, onako jedva ušla u nju. Došla kao volko otvorena bunda, ona kao lepo je bilo. Pusti snovi. Boža sine, umjesto da je malo podrži u toj njenoj reakciji. Sanjarenju je. Ja, on kaže, ženo, kad budeš drugi put sanjala bundu, jebote, obavezno da staviš one kuglice onog naftalina da moljci ne pojedu bundu. Ona se, duže, ko se uvredila, ovakvu facu napravila. To je lepa faca. Lepo, lepo je stoba, lepo je stoj faca, mislim, ali nije dobra za napolje. Pa čekaj, pa mislim, nije se valjda srećica uvredila zbog te sitnice sada. Nije, to je samo bio početak, onda što šlag na torut. Ima još! Kaže, Božo, daj mi lovu za pijaci za samišku. Kravilu kupovinu. Božo, kaže, šta ti je bre? Pa si ti prošle nedelje dao onoliko love. Šta sad? Kaže, Božo, potrošila sam sve, jebote, šta ti je? Kaže, potrošila sam sve. I lupi rukoma sto. Potrošili si sve. Pa kaže, šta to znači? Ili si izgubila potpuno koncept i razum i nemaš više pojma kako da raspoložeš našim kućnim budžetom, jebote? Ili si možda, kaže, nesmotreno uzela da vratiš dugove koje smo napravili po komšiluku i porodbini, ja? Imala ponuda. Uj, Karačo, jel moguće, baš sam sad čula danas, da ste svoju taštu udarili? Mm. Dete, ti znaš koliko ja poštujem žene, to je poznato u čitavom kraju, ali ova me toliko iznervirala da sam morao da je mlatnem. Da je mlatnete, ali da. Zašto baš stolicom? Čero, pa zato što mi je bio pao šećer, iznemogle mi ruke, pa nisam mogao da podignem fotelju. Oče bi je tako zapucao fotelju. Totalno razdragana i spremna za svi južnoamerički ritmi. Preperučujem onu lepu, letnju, divnu, raskalašnu Rada Lambada na prvo mesto moje top liste. A sad Rada Lambada. Živčano nastrada, od radu lambadu i njoj silnog stasa, ispovrće oči i registar kasa. Sukinjiče joj kratko nano, kibela salfeta, i šta se to izrodi more od onoge deteta. I još kad mrdne i kad vrcne, s donjime delem tela, koda će se prepolovi, ima struki pčela. Rada lambada, rada lambada, koji god za nju igra, živcano nastrada, od radu lambadu i
carcassa. Rada lambada, rada lambada, qui cozza nu igra, šipčano na strada. Un radu lambadu, i njoj si non stasa, iz povrće moći, i registar kasa. Rada lambada, strefi na igranke u naš dom kulture. Eko padamo sa balkoni, neki kupus u bure. Odkad odvrte lambadu, ono made na doček, niki više neće čačak, mužičko ni čoček. Rada lambada, rada lambada, kuj god sa nju igra, živčano nastrada. U radu lambadu, moj zimnog straza, ispovrće moći, hiljegistar kasa. Rada lambada, rada lambada, kuj god sa nju igra, živčano nastrada. Od radu lambadu, i njoj zimnog straza, ispovrće moći, hiljegistar kasa. Rada lambada. Mislim, prcko će desiti sinoć, čoče, ti si teška ispala. Ja ispala? Pa nego ko, nisam valjda ja. Što? Mi smo te čekali, čoče, smo se dogovorili s mojim ekipom da idemo u džunglu. E, da ugledamo malo po džuskanju i ono, tebe nema, čoče, čekaj, tako gladnu godinu. Ako će da mi veruješ, mnogo sam se bolje proveo sa mojim ortancima, Savom i Miškom. Uša ti je fazo, pa ko su Savo i Miško? Pa to je, pa kakva džungla? Kako ko su Savo i Miško? Pa moji ortanci. Aha. Pa sa tombole. Pa dobro, šta je bilo? Pa bili mi kod Save da popijemo kavu. Kao malo se otreznimo. Da dođemo do sebe pa malo u život. Taman sam teo malo i do džungle da dođem posle. Uh-huh. 15 minuta je Savo na svoja vrata zvonio lupo. Bušio, škripo i grebo. Pa što nema nikog ili? Pa mislili mi da nema nikog kad ono žena njegova ipak otvorila. Kako je otvrla vrat, kaže, šta ste tu napeli da lupate, da zvonite? Ajte, kaže, u kujnu tamo. Obradovala se. Nije se baš ni obradovala. Ušla u kupatilo. I ako će da mi veruješ, Zorka, s ovog se mesta ne pomako. Jutro ne dočekao ako te lažem. Kako je ušla Savova žena unutra, prdnula je u kupatilu. Usina, fina riba neka, a? A jako fina. Blago Savi. 15 minuta smo čekali mi u kujni da ona dođe. Kad je došla, kaže, šta je? Pa kaže, Savo, za moje ortake, Prckovića i Miška, ako može, kaže, kava slađa, a za mene znaš. Kaže, znam, zabole me. Kuvaj sam, ako ti treba kava. Ali oštra je. I šta ste radili posle? Pa mi se onako zgledao, Miška kaže, ajmo kod mene, ajmo. Neprijatna situacija. Da, grozno. Vidi se Savu, neprijatno i njemu. Kaže, ajde, rotaci, izvinite. Pokupimo se mi kod Miška. Uh-huh. Kad tamo, nije još ni zakucao, vrata se otvaraju. U hodniku, u onom predsoblju, špalir, njegov tast. Tašta, žena i troje dece, sve se poredali po veličini i po starosti. Ono u vrstu, sinu. Sve u vrstu, džačke, knjižice drže u rukama. Tašta drži pletivo, neko plete, prestala štrika, tast presto da puši, onako mirno. Stoje i kažu, pozdravljamo gazdu. Pa šalim, i mi onako, pored špalira, prođe smo, ko pralja. Usinu, ne mogu da veruje. Pravac u kujnu, tu odmah slatko, voda, ovo. Ma usluga, ko u kontiju. Na nivou. Strašno. I kažem ja njemu, slušaj, Miško, pa ovo nisam vidio ni na filmu. Kako je moguće da te tolika pažnja obasi pa ovdje i poštovanje? A kaže, prijatelju, Prckoviću, to sam ja rešio na naučnoj i sportskoj bazi. Kako si? Pa kaže, imao sam mačora. I taj mačor, kaže, bio bezobraznik jedan neviđeni. Ja da gledam televiziju, malo ono, rušku ljubav i moda, ovog, panju Bulća i to, i da man sednem na trosed kad mačor se ispružio i prede. Prijede, da, i kaže, evo kažem, šic, on ništa, kažem, iš, sikter, sve sam, kaže, izređio, ništa. Rekao, mačor, i kaže, izvedim ti ja žuti karton, pokažem mu, onako, i kažem, sad, žuti karton, sljedeći karton ti povlači izbacivanje s terena, to jest iz stana. Kaže, sutra dan ja tu, da gledam televiziju, mačor ne mrda. Rekao, mačor, dobit ćeš drugi žuti, mačor, kaže, ništa, samo mjau, kaže, ja ga uvatim, onako, za kragnu, pokažem žuti karton, iz drugog sprata. Kaže, izbacim ga. Kroz prozorč? Da. Pa čekaj, sine, kapiram ja to ništa, mislim. Šta sad, u redu, mačor, ne poslušam, frljnuo ga kroz prozor. K-
Kak je to vez ima s familijom, mislim i njihovim ono strahopoštovanjem. Zorka, pa to sam ga ja pitao. Miško, kak je ti mačor ima veze s ovim strahopoštovanjima po stanu? A on kaže, Prckoviću, pa kako ne razumeš? Pa kompletna ova moja familija već ima po jedan žuti karton. Razumeš? Komširaču, jel biste mogli vi da me povezete na ovu svadbu ovog našeg komšije Džerija? Jel Džeri? Ja ispred divan momak, sve nas je pozvao na venčanje. Komšinice, da ste vi živi i zdravi, ja sam se pre 15 minuta vratio sa te ceremonije. Ja, komširaču, nisam ni primetila da nisam došla. Jel na te? Isto, jeste. A što, brate? Pa ja prvo jutro uopšte nisam mogla da se razbudim, onda se rasanim. E onda sam nekako uspela i morala sam da radim super mrak listu. Da, pa. I to mi, ali evo sad sam spremna ako biste mogli. Pa nema, gotovo je, ne mogu da stavim, ja sam došao, vratio sam se. A gotovo je sve? Gotovo je, pa... u opštini i u crkvi. Bili crkveni ritual. Tako je, da ne. Pa kako je bilo, jer stvarno mi je krivo. Komšinice, ja sam toliko bio oduševljen kako je Popo radio, onako sve kako treba i redno, ja, da sam uzeo da ga častim 200 dinara. Popa? Da, da. Ja, a šta mi Pop rekao na to? Ništa. Ne, ništa mi nije rekao, nego kad je malo bolje pogledao mladu, vratio mi je kusur 100 dinara. Kusur, divan je to. Jeste. Dosta je bežanja, dosta je laži, svako na kraju oproštaj traži uzalud. Dosta je zabluda o tome ko si, kad vetar istine počne da nosi, nemaš kud. Moje bivše devojke, sad su tuđe žene, i nijedna više ne misli na mene. Moje bivše devojke, sad su tuđe žene, i nijedna više ne misli na mene. Primorat ću sebe jednom kad ustanem, da ipak priznam i odustanem da mislim na njih. Ko zna gde žive i da li smeju, da me se sete i nasmeju na ovaj stih. Moje bivše devojke, sad su tuđe žene, i nijedna više ne misli na mene. Moje bivše devojke, sad su tuđe žene, i nijedna više ne misli na mene. Bivše devojke, sad su tuđe žene, i nijedna više ne misli na mene. Tvoje bivše devojke, sad su tuđe žene, i nijedna više ne misli na mene. Oh, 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 oh.
sam bez razloga pio. Parka su bila ta pića. Ko sam u stvari bio kad nisam deo tvog bića? Ne mogu voleti sebe ako prestaneš da me želiš. Jer ko sam ja bez tebe kad me na pola deliš? Ne mogu voleti sebe ako prestaneš da me želiš. Jer ko sam ja bez tebe kad me na pola deliš? Evo, moment. Ajde, uđi. Polako, polako. Oj, jaj, jaj. Ajde. Ajde. Komšija Rače, dobar dan. Dobar dan. Samo malo. E, možeš da prođete? No, kakve su ovo granitne ploče? Šta je ovo? I sam doći neki granitni. To je ovaj... To je ono zbog čega sam vas pozvao. Aha. Komšija, samo spustite, molim vas, dole ovaj stirokor. Oho, znači i horoskop ide uz njih. Aha. To ću posle pročitam šta mi se sprema. Mora da je garantno pisa. Komšija, ja se bavim trgovinom frižidera. Pa sam vas pozvao kao svog najumiljenijeg komšiju iz zgrade da vam prioritetno preporučim ovo, možda biste bili interesent. Jel ovo neka uvozna roba, pa nisam znao da se bavite i tim poslom. Pa skoro da se bavim, znate. Aha. Moja prijateljica, gospođa Megi, sa Labudovoga brda, da, dobila je od pokojine tetke kao nasljedstvo iz Amerike dva američka frižidera, a ona je ova dva antička grčka ustupila meni da ja prodam, pa ako verim, vi ste verovatno prava zvere za tu stvar. Pa pogledajte, molim vas. Loše, će zatvori vrat. To je pravi kamen. Neće ovo nešto. A? Komšija, ovo neće nešto. Ne može sam, mora bar dvojica jakih ili trojica slabašnih. Čekaj da proverimo ove čovje. Jel može? Jedva. Jedva. Skoro nikak. To je pravi originalni kamen. Znate li kako to drži hladno unutra? Ma jeste, komšija. Ali ovo bre nije za mene. Kako nije za vas? Pa ja se dizam noću kad ogladim da jedem tajno da ne vidi petkana. Vidite, nabravio sam se kivepar. Pa neću moći sam da otvaram to noću. Morat ću da je budim. Pa da mi pomogne. Pa ne ide tajno nju da zovete. Pa jel? Neću propala stvar. Nije propala stvar. Jel te? Ja ću da vam nađem kupca. Nemojte da pričate, a životari, ko bi to mogo da bude? Poznajem jednu osobu koja se zove Seka Pavlić, ona je samostalni videotekar iz Rakovice. Jel te? Garantovano, ona će ovo da kupi za videokasete. Osim. Koliko bi to moglo da košta, otprilike? Oba. Oba. Pa pazite, dajem stvarno minorno nisko. To je patuljasta cena za tu vašu prijateljicu. Pazite, mene košta ovako, nego dodamo ovom, ja znam, pa 926 maraka, ali da zaokružimo na 1000. Dobro, zaokružite na 1000. Nemojte. Recite joj 1354 marke. 1000 je mnogo zaokružena cifra. Nije. Jablane, sine, ti si mi uvalio prošle nedelje ovaj tranzistor. Uvalio. A prodao sam ti ga za trećinu od stvarne cene, nemoj baš. Šta mucaš, bre, tu? Šta mucaš, bre? Uprpio si se, a? Nisam se uprpio. Neću ti ništa manje vratiti što ti će cene da uzmeš nazad, ovo je gotovo. Nije u redu ovo. Šeno? A? Šta kažeš ti za ovo? Jo, baki, što je lep tranzistor, pa lep ko Marinko Rokvić, pa još je i Sonu. Pa je, a drugo, može Kjeva da ti ode na visoko suši čarapke. Kjeba da bi suši čarapke? Ama Kjeva da ti suši čarapke. Ne znam sam. Možda to i dobar tranzistor, ali da mi vratiš lovu, sine. Sijaličice mova ne rade dobro. Kak je vezima sijaličice? Kako nema, sine, slabo je. Slabo je, slaba svetlost izlazi iz njega i onda ne mogu da čitam pred spavanje. Thank you.
Nego da te pitam nešto, Zorka, duše ti. Kako ti u stvari izgledaš kad sam ja trezan? Sine, pa ne znam, ja. Ja, baki, baki, pogledaj, molim. Zeleni nokti? A ne zeleni nokti, jel osjećaš, osjetim. Da ti osjetim? Osjetio sam ti, mislim, ovako ladno si, dobro si pa za uvijeko, za uvijeko piće, mislim. Ja, ma tebi je do šale, ova cirkulacija, ova... Što tvoj, ova jablo nema ugrađen kalorifer ili bar parno, a? Ja, nema, taj ništa ugrađeno. Moj si čula što je bilo sa Zaretom? Mojim komšijom, sin. Oni sa trećeg sprata, da. Zare, ne, nisam, nemam pojma. Službenog puta, sine, vraća sam sinoć, kad dve lopine, sine, zverine, skotine, zaskoče ga kad je pritiskao interfon. Nije valjda. Vuku ga unutra, ubaci ga sina u lift. Pritisnu na šesti i negdje između treći i četvrtog stave stop. I krenu da ga perušaju. Sve su mu uzeli, sine. A on? Rolex sat. Opa. Kartijeva kajla, kuruka debela. To je neki bogatunčić onako. Ima, pa ko ti kažem, nego zlatni vokme, samo mu sluške po 300 marona vrede. Da li je moguće? Na kraju sluške, onaj utikač Jack. Da. To je sa malim ovim briljantinom. Ili ovim, kako se zove. Briljant? Briljantom. Nemoj da pričaš. Jebiš Kevu. Pa operušili su ga, ostavili su ga u gaćama na sred lifta, onako mislim one gaće duše, one skupe, one Kevin Klein, kako se zove. Kelvin to. Klein, jaj. I toman... Jadan čovjek na minus ga tako... Otpuste ono, znaš ono, stop. Krene lift, vrata se otvore, zik, oni napolje, on čuči, ono kaže, ortaci. Mislim, kad vas molim, jebot, ostavite im bar nešto. I ovaj dan se saželi. Kaže tako buzdo, ajde vratim u žvaku. Ljubim vas, vaša Slavujka! To jest, ovo je to! Ja sad žurim da s avionem odletim! Ja letim! Kaže Nevu, jer tamo se održavlje specijalni sajam sitnih malih alkoholnih pića, takozvani rakijski sajam. Ja sam izabrana za degustatora i diskutanta. Bidite veseli!